Proslavljena je 500. emisija mojih 50 Beogradskog radija Naksi. Radio je organizovao koktel u hotelu Radisson Blue Old Mill, a domaćin i autor emisije Dejan Avramović tom prilikom uživao je čestitkama, a sada je red da bude naš gost, a ne samo domaćin, pa je danas sa nama u Bulevaru 5 do 5. Dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. I čestitamo sad 500. Boga mi... Hvala na pozivu i hvala na čestitkama i stvarno sam uživao u svim tim stvarima koje prate 500. izdanje emisije mojih 50. Oliver Mandić kao ekskluzivan gost, znači sve je na svom mestu. Ili imaš predstav, koliko si javnih ličnosti ugostio sam? Mi ne vodimo računa o tome. Pa 500. Pa 500, ali s tim što... Misliš da je po okruga bolje? S tim što neko dođe dva puta, imamo jednog gosta koji je bio i tri puta. Neću da vam kažem da je to bio Dado Topić, rekao. Tako da, eto, neka ne bude da je to ta cifra, ali uglavnom... Brat, bratu između 350 i 420. Između 10 i 150. I pošto Anđa vredi za nekolicinu, znači dodamo tu, oduzmemo malo negdje i to je to. Ja, pa nemoj, molim se, sad mi je neprijatno. Ne ugaš ti nama, čiji te muzički ukus iznenadio ili oduševio ili razočarao? E, nema razočaranja, nema ni tolikog oduševljenja muzičkim ukusom, jer to je sve tu, domaći pop rock, znači svi imaju neki solidan, normalan ukus, ima malo, bilo je par nekih emisija u kojima su bile ono pesme, otprilike svaka druga koja nije baš često na Naksi radiju, ali u principu meni je važna ta priča, šta ćete vi da kažete o toj pesmi, zašto je volite. Da ti imaš to psihoterapeutsko dejstvo na ljude, bez obzira što mi ne legnemo tamo u tom svom radio studiju, to ipak nekako bude tako, pričaj nam, imaš taj glas, jednako, pa reci nam, šta je to? I onda ljudi, kao, do mene došlo nije teško baš da pričam. Što znaš i sam, čuo sam o Požarevcu, naravno. I ti će da dođeš, samo se smeji, ti će da dođeš. A veri mi, i on će pomenuti Požarevac, sigurno. 100%. A pomene Požarevac, znači ne počinje. Ma kao da nisam ni bio u emisiji. Ili imaš predstavu, ako vodite statistiku, koja je pesma, recimo, najčešće bila na listi ili na nekom mestu određenom? Imamo, imamo. I to je uradio jedan gospodin, Dragan Martinović se zove, moram još jednom da mu zahvalim, uvek mu zahvaljujem, gde god i gostujem i kad pišem tamo na Facebook stranici i tako dalje i tako dalje. On je uradio statistiku svih tih emisija, ne znam kakav program, šta, kliknuo tamo i kaže najčešće birana pesma u emisiji mojih 50 je Bacila je sve niz rijeku grupe Indeksi, legendarna pesma, napisao je Kemal Monteno tekst, a Fadil Redić je napisao muziku, a Indeksi su izdali za novu godinu, recimo 74. Eto, 40. Vidiš da ga sakni se pred znanjem brevodi emisije. Čekaj, samo sad moramo kratko, pošto znamo da u 18.00 moraš da budeš na radiju, jer emisija kreće. Samo da nam kažeš, zašto je radio bolji od TV-a, ako jeste? Ne znam, ja sam ogroman fan televizije, stvarno sam onako, ali obožavam i radio. Gledam, nije što sam tu, nego što sam stvarno fan B92 od, ne znam, Fazlinovića preko Vesti, preko sporta, sportskog pregleda, pa serije, Dva i po muškarca, hvala vam na tome, prijatelji, According to Jim, znači sve, lud sam da pisam. I da završimo sa Giordano Bruno, ovo je sa Galileo. Giordano Bruno, tako je, ali to je... Da završimo s Bulevarom. Bulevaro je sad. Ali višnja na šlag je bulevar. Dve višnje, volim i one uveče. Volim stvarno i kad vi odete tamo retko, ali se nađete, bombonica, obožavam. Radio je perfektan, televizije je divna, znači... Ništa ti tu ne bio, sve dečici, sva su ti draga. Možemo da kažemo da smo mi višnjice, a oni su šljivcige. Znaš, ono kao, voliš da ih jedeš, ali su kisele! Sačuvaj Boži se konji. Ti strašno voliš to kisele. Ali pazi, ja sam se zbog VG-a ovako malo, poneo sam ovu frizuru, inače imam ovako malo bujnju. Da, da, da. Ja sam isto 1,90 m, ali kad radim sa Anđom moram da... A te sa Nevenom, čuti, ne pominje. Sa Nevenom ne radimo stand-up, da znaš šta je. Dene, hvala ti mnogo na gostovanju. Pazi, Srbija gleda. Moraš da dobro ti pažu. Ko zna kako ćemo te citirati u ovoj emisiji Pazi, Srbija gleda. I čekam poziv. Rado ću se odazvati. Biće ti upućen i rado ću te pozvati i hvala vam veliko još jedno što ste me pozvali. Hvala tebi.